Ovaj program sadrži plasiranje robe. Veliki pozdrav svim gledacima Arene Sport. Došlo je vreme za nove teme do arene i ovoga puta pričamo sa košarkašem Partizana, da ne kažem legendom crno-belog tabora i čovekom koji i slobodno vreme provodi tako što je posvećen sportu, a idemo uskoro da se nađemo sa njim. Moj gost, Novica Veličković. Moram da otključam. Uvek zaboravim da otključam vrata. Oh, yeah. Dobrodošao. E, veži se. Nadam se da ti je udobno. Nisi prvi košarkaš koji nam je gostovao. Kia Sportage je dokazala da je komforan auto, tako da udobno se smesti, što se kaže, polećemo. Kako si? Odlično. Da kucimo drvo. Da, uhvatili smo te između treninga, jel tako, da napravimo jedan intervju sa tobom, ali ti i posle treninga treniraš, odnosno provodiš vreme u svom sportskom centru. Pa dobro, tu sam ovaj, da kažeš, u neko slobodno vreme. To mi je, da kažeš, pored moje porodice i dece, što izdvajam vreme, ne izdvajam vreme, nego sam sa njima, mi je fitness jedan, ne hobi, ali posao koji volim i koji sam ušao, ima već 5-6 godina. Da. Ovaj, jednostavno, ono, uživam u tome, dosta ljudi i unutra, manje više stalna ekipa, poznajemo se dosta dobro i tako. Da. Rekoh ja da si u najavi ove emisije, da si bez preterivanja legenda košarkaškog kluba Partizan. Koja ti je klijentela u tvom fitness centru? Dolaze zvezdaši? No dobro, ja stvarno ne razliku. Ima zvezdaša. Ali moramo to da pitamo, znaš, mi se to interesuje. Ljudi kada u suštini znaju da je moj fitness centar, većina ih ono pomisli da je to samo Partizanova neka strana, ne, ja jednostavno, to je posao kojim se ja bavim i van terena i stvarno imam obe strane ovaj, unutra i ono, ne bi ni voleo da mi se, što se kaže, oboji moj, naravno, da. Moj fitness centar, jedno, ono, gledam da pružim svima maksimalnu uslugu. Za koga oni navijali je stvarno u ovoj nekoj sferi nije toliko bitno. Tako je, i kada govorimo o fitness centru ne možemo da ne spomenemo nešto što centar posjeduje, a to je krio sauna, jel tako? Da nam ispričaš malo više o tome. Pa dobro, krio sauna je, da kažeš, neka moja... To je ono što sportisti verovatno znaju. Pa sportisti da. Znaju, ali ja se zapanio da ne znaju toliko, jer sam, kad sam je ja... Uzimao, svi su znali kako Cristiano, na primjer, viri iz neke pare, ovaj, i to je dobro za oporavak, ali ja sam u suštini krenuo njoj ozbiljno da razmišljam kada sam se, nažalost, toliko ovaj, ispovređivao i tražio sam način konstanta za oporavak. Ovaj, došao sam do nje, došao sam do fabrike koja, iz Slovačke, koja je među prvima krenula da ih pravi i tek sam onda saznao ostale benefite, to je, ne znam, ženama za pomlađivanje kože, za celulit, za kod ljudi ozbiljno utiče na imunitet, pored tog nekog oporavka koji je van serijski i koji mi ovaj, u suštini meni mnogo pomaže i svim klijentima koji dolaze, mnogo ljudi imam koji dođu samo zbog zdravlja. Da. Ja, na primjer, zadnjih 2-3 godine nisam bio ni bolestan kada redovno ovaj, koristim krio komoru, tako da bi je preporučio svima. Nema. E sada, ono što moram da te pitam, da, ozbiljan si na terenu, ozbiljan si kada daješ izjave za medije, da li si tako ozbiljan i van kamera? Pa nisam. Nisam, u suštini sam ovaj...
U suštini sam neko ko voli da se šali stalno i jednostavno na ljudi me povezuju sa tim. Ja moj sport, košarku, prvo mnogo volim. I s time što mnogo volim, ja ne volim da se na terenu zezam, niti da mi teren bude, da mi nešto odlači pažnju s terena, bilo to da igram neku veliku ili utakmicu koja nije tolikog značaja. Jednostavno, takav pristup mi je doneo mnogo. I ja jednostavno tako funkcionišem, jer moment kad ja uđem u salu i na teren, ja zaboravljam i probleme ako imam van terena i ako sam, ne znam, strašno zadovoljan i srećan i sve to zaboravljam. I što se kaže, generacija moja cela je takva bila da mi jednostavno, verovatno i da nam roditelji dođu naspram nas, mi ne bismo znali da procenimo koliko i šta treba protiv njih da radimo, išli bi maksimalno. Da, kako uspevaš da se isključiš kada je večiti derbi u pitanju? Logično je nekako da su uvek navijači, da kažem, ne znam kako da se izrazimo, a da ne bude pogrešno shvaćeno, ali najbolje rečeno, košarkaši Partizana su uvek na meti navijačima Crvene zvezde i obrnuto. Kako taj moment prosto podneseš? Prvo što ja stvarno i mojim saigračima, pošto sam ja sada, jel te, najiskusniji tu daleko domaći igrač, prvo i osnovno, meni je derbi, da kažeš, neka vrsta svetinje i bio da je on bitan ili nebitan, meni je svaki bitan. Ja stvarno gledam da dajem, ja sam rođen u ovom gradu, ja jednostavno živim za te utakmice i uvijek ću je poštovati. Mislim da svi treba da gledaju na nju kao jedan specijalan dan, jer sada je taka situacija da ili su svi protiv tebe kad si gost ili na domaćem terenu svi su za tebe. Jednostavno, meni je to nešto specijalno. Meni je Partizan dao maltene sve u životu, što se kaže, i napravio me i čovekom i jednostavno najveći naš protivnik je Zvezda. Ja mislim da ta utakmica, nevezano za koji sport je u pitanju, mora se poštuje, mora da se održava, jer to je, da kažeš, i neki simbol našeg sporta. Tako je, da li ti nedostaje, ajde, sada je bio kup u Nišu, već drugu, možda čak i treću godinu zaredom u finalu sa Crvenom zvezdom, kada bi uporedio atmosferu u dvorani Čajer u odnosu na onu u hali Aleksandar Nikolić, kako bi to izgledalo i da li ti nedostaje u popularnom Pioniru da bude podjednako i jednih i drugih navijača kada je večiti derbi u pitanju? Pa to me svi pitaju, zato što sam, kad sam ulazio u prvi tim, je tako bilo. Da. I to je bilo, ja sam bio u šoku, nisam spavao danima, kad se završi ili kad dođu te utakmice, to je tolika galama, tolika buka, svaki koš se slavi, znači, ili mi ili oni dali koš, neko slavi u sali, tako da... Jasno, da. Šta danas kažeš mladim igračima koji te pitaju za savjet, s obzirom da, ako se ne varam, jednom prilikom si izjavio da ti sve što si napravio u košarci, napravio si na tu emociju koju imaš prema tom sportu. I da te to uvek držalo i da te to uvek pokretalo na terenu, bez obzira na protivnik. A znaš šta, prvo i osnovno što ja uvek volim da im kažem je da se u košarci ne razmišlja samo kad se dođe u salu. Da je košarka jednostavno, mora ti bude način života. Ako želiš da budeš uspešan, želiš da budeš najbolji, moraš da razmišljaš 24 sata o njoj. Znači, i sa prijateljima, kad si negde u podsvesti, mora ti bude košarka, jer samo tako ćeš napredovati i rasti. S druge strane, nema lakog treninga, nema lake utakmice, ne možeš da respekt kod ljudi i kod protivnika ne možeš da zaradiš ako jednu utakmicu igraš 50%, drugu igraš sa 150%. Znači, moraš da si uvek na maksu. Jednostavno, uvek imaš, sad neki igrači, jednostavno, različiti smo svi, neko ima emociju, neko ne pokazuje, neko ako pokaže, zna da se izgubi u tome. Meni je ta emocija i svakodnevna
misao o tome gde trebam da ispravljam, šta trebam da ispravljam, da li sam radio, nisam radio, donelo mnogo i ja im u suštini samo i te stvari sugerišem da jednostavno nema, sve ostalo treba da bude po strani, da košarka ne sme da trpi. Se mene pita, svi bi vozili Kia. Novi Ceed, već od 12.990 eura. Kia, najviše za vaš novac. This is what we came in for. This is what we came in for. Taš kladionice, probajte najbolje kvote, naše bonuse i cashback. Sve što moderna kladionica može da ponudi, Taš kladionice, mesto za pobednike. Ti si imao jednu specifičnu filozofiju i to sam isto pročitala u jednom tom intervjuu, a to je da nikada nisi želeo da se prilagođavaš protivniku, nego ako je neko agresivan naspram tobom, ti si pružao duplo više agresije i odgovarao mu na njegov stil, odnosno na to kako taj neko naspram tebe uđe u tu utakmicu. Da. Nikada nisi hteo da se prilagođavaš. Da li je to filozofija koja te dovela do uspeha u karijeri? A ta tu sam filozofiju izgradio manje više kad sam ušao prvi tim. Jer kad uđeš mlad, neiskusan, zelen, ti ne možeš da mnogo dobrih igrača nas. Moramo da poštujemo propise. Naravno. Mnogo dobrih igrača je naspram tebe i mnogo iskusnijih igrača je naspram tebe. Ja u suštini sam uvek, znaš, ako ja pustim da mene neki dobar igrač napadne prvi, daj dva penala i sedi sa strane, uvek sam voleo da prvi zadajem udarac, da prvi ulazim ja, naravno uz maksimalan fokus na taj scouting, koju stranu on ide, šta ide, uvek sam bio spreman za svakog. Mm-hmm. Da li postoji neki trener čiji si savet voleo da čuješ i ko je uopšte zapravo napravio Novicu Veličković? Pa dobro, znaš kako ja, Dule Vašić je moj, moj da kažeš, broj jedan trener. Sale Keser je bio tu kao pomoćni trener koji je dosta uticao u to vreme. Ali kažem, Dule je neko koji je mene izbacio sve to i da kažeš da me je istrpeo i verovao i tako da... Kao i mnogi košarkaše. Pa, cijela moja generacija i posle nje, što je dolazila i pre toga, je bila ovaj generacija koji je on. Tako da moja zahvalnost prema njemu sigurno da ne može da se meri ni prema čemu. Kasnije sam, naravno, ja svaki dan upijam i trudim se da upijam, jer je samo sad nam je Andreja trener, stvarno ima dosta dobrih stvari i gledam da upijem. I šta je to novo on doneo u Partizan? Podobno, njegovo iskustvo, znanje, mislim novo. Doneo je nešto svoje što nosi sa sobom, on je sigurno i dokazan trener. Specifična energija, zaista, da, njegove... i nešto što se odmah primetilo u ekipi, pa, moramo da kažemo. Primetilo se i u javnosti i u ekipi, nema tu mnogo priča, ali sigurno da se boljitak i tekako osetio, ali kažem, on je trener koji ima svoj pečat, ima svoj potpis, kako mi volimo da kažemo, tako da... E sad, reci mi, NBA liga ili Euroliga? Euroliga. Zbog čega? Pa mislim, da kažeš da sam u neko vreme kada sam ja igrao Euroligu, pogotovo u Partizanu, je vreme kada se nije odlazilo u NBA. Tek tako, mislim, promenila se vremena definitivno i ja tu Euroligu mnogo volim iz tog perioda, ali je bilo mnogo velikih igrača, na primjer Bodirog igrao u Romi. Kada sam igrao, mislim,
čast je bila igrati protiv njega, ono, imao si jedan veliki Panathinaiko, Siena, ne znam, stvarno, ja volim tu draž, volim taktiku, volim spremanje za svaku utakmicu, NBA mi je više show i daleko od toga, znači, respekt za NBA je nenormalan, pogotovo, na primjer, za naše momke što, no, što rade da. Tamo i treba igrati svaki dan, treba igrati na dva dana. Ja nisam upoznat kako izgleda to tamo, nikad nisam bio, nikad nisam pogledao ni jednu NBA utakmicu uživo. Da, to je zanimljivo, to da. Sam isto pročitala, prosto neverovatno. A bio si na draftu ili si se bio spremao? Bio sam na draftu, da... ali me niko nije izabrao. Uh-huh. Niko me nije izabrao na tom draftu i... Je li bilo malo onako u tebi da ipak želiš da se vratiš u Evropu? Ti si posle toga potpisao za Real Madrid, je li tako? Nije, nije. Ne? Ja sam godinu... Posle toga igrao još jednu godinu, mislim, u Partizanu. Posle toga sam otišao u Madrid. Da, da. Ali u suštini... Je li bila tad želja, ono, prvo bih ja ipak u Evropi? A ne, ja sam možda u Evropu i želeo u tom momentu. Mm-hmm. Ja sam to javno govorio, što me verovatno možda isputalo ka ovaj odlasku i da kažeš tom draftu, ne znam. Moramo da kažemo tu da si ti ostao u kontaktu i dan danas kada Real Madrid gostuje u Beogradu i kada je bio Final Four kod nas, video si se sa tim ljudima i zaista i oni prema tebi i ti prema njima, zadržali ste zaista divan odnos. O to, mislim, stvarno, ja sam imao tri prelepe godine u Španiji, u Madridu. Mnogo divnih ljudi, mnogo dobrih ljudi, prema meni su se poneli izvanredno u momentima kad mi stvarno bilo teško, da sam da je u suštini krenulo sa problem sa kolenima i ispali su prema meni stvarno korektni, mnogo legendi u klubu. Oni kad god dođu u Beograd, ja gledam da se vidim sa njima, da popričam. Kad je bio Final Four, video se sa svim onom, da kažeš, staffom, zaposlenim ovim. E, a gde ih odvedeš kada dođu u Beograd? Šta im pokažeš ovde? Uglavnom dođem u hotele, nemaju oni toliko vremena. Oni dođu uveče, to kad su imali utakmice, vidim ih sutradan. Ovo kad je bio Final Four, tu smo pili kafu oko, po Novom Beogradu, oko arene. I to je to, nema... bili smo i na klopi, sad restorane menja stalno. Da. Ali oni hoće probaju samo naše. Obožavaju ajvar, na primjer. To mi je bilo jeduga ko... Znači, ajvar, kad im izneseš, nikad im nije dovoljno. Eto, zanimljivo. Ali stalno, pazi, ajvar im stalno odnesem. Znači, moj mama i tata stalno spreme u kutijama te ajvare i ja im odnesem ajvar da svako ponese kući, od doktor, fizioterapeut, kondicioni, oni uglavnom svi to ponesu. Da, odlično. Da li je istina da si odelo obukao prvi put kada si otišao u Španiju? Da. Odelo je propratno, mi smo putovali u odelima kad sam potpisao tamo, svako gostovanje, morao si da imaš kravatu, košulju, odela, tako da to samo pokazuje koliko je to. I nisam, naravno, ono, ne znam kravatu ni dan danas da vežem, ali tad mi je bilo ono sav stegnut. Ne mogu izdržim ja ono cipele, mogu sat vremena, ali da. Poslije toga, na kraju sam nosio i patike. Kao prani zemuna, to nešto gažem. To mi klizavo, mi tvrdo, nije mi neprijami, ali da kažeš, neke stvari moraš da ispoštuješ i da se nosiš sa time. Jasno. A koga bi volao i dan danas za saigrača? Saigrače, ali ja stvarno sam sa mojim Tepa, Tripko, Peković. Mm-hmm. To su moji, da kažeš, saigrači s kojima sam i odrasao i s kojima sam delio mnogo toga, tako da. Da. Ja ti želim puno sreće prvenstveno u nastavku karijere, puno sreće sa Partizanom i da ti se ostvare to sve te želje, a mislim da Hvala. Se slaže i naš prijatelj N Sport koji ti šalje poklon, jednu majicu. Iskreno se nadam da smo potrebili veličinu. Tako nešto. Jeste, da. Hvala puno. Eto, to je to. Treba da otvaram, ne? Nema potrebe, probat ćeš je kasnije. Hvala ti još jednom Hvala na puno.
izdvojenom vremenu i hvala vam, naravno, poštovani gledalci na pažnji. Ostanite uz program Arena Sport. Doviđenja. Ovaj program je sadržao plasiranje robe.